Yo! Alright. Dobro jutro, dobrodošli. Vidi, čao, ja sam Mat. Vidi, da idemo što radimo. U kratkim crtama, da idemo što radimo, mislim, znate, čujete po mom glasu da sam pospan. Idemo na posao. Ovo, krenuo da se vuku. Ovo, idemo na posao. Vratio sam se full time, bukvalno, u kancelariju. Što... Ovo može da bude tema danas, ono kao, jer bolje raditi od kuće ili iz kanca. Opet zavisi šta radite i čime se bavite. Ove rupe nisu dobra stvar. Za mene personalno. Bože me sve čuje. Lično, mnogo mi više odgovora da radim od kuće. Ali s druge strane, na primjer, bitne sastanke i sve ostalo što imam, mnogo mi lakše završim uživo. Jer neke stvari koje online završavaš, ono, u sat vremena uživo možeš završiti za 10-15 minuta, pričam naravno o sastancima. Jedan od razloga je zato što tokom ti nekih sastanaka i svega ostalog osjećaš negde energiju tih drugih ljudi, vidiš kako reaguju i sve ostalo, dok ovako u nekim slučajima nemaju svi uključenu web kameru ili nemaju uopšte, pa ne možeš da vidiš šta te neki doradi, ono, da li bukvalno ono onaniše. Znate, ne možeš da vodiš na pola tako jebe. Jebote! Mislim, može on da vozi na pola, ali ne bi trebalo. Ajde, druže. Šta sam krenuo pričam? Da, sastancima. I onda neke stvari koje završavamo ovako na online po nekim sastancima dosta duže mi traju, dok lično mi to dosta brže. Druga stvar je, odgovoram i sada dok je leto, idem motorom na posao, razumeš, ono mi je vožnica super, ovo jutarnje ovako, ali s druge strane to zimi neće biti lepo. Negde već postoji nagovešti kao da će biti od septembra vraćanje kući, zato što će se ponovno vratiti korona i sve ostalo, što, naravno, ne, to je samo pretpostavke sad. Ako su tačne, jevi ga. Taj deo, eto, smo negde načinom pipnuli. Pretpostavljam da dosta, mislim, ima dosta ljudi, vjerovali ili ne, koji me ne odgovore da rade od kuće uopšte, ali dobro, oni imaju ono decu i ta neka ostala ludila. Vjerojatno je zbog toga. Ne vjerovatno, nego sigurno. Joj. Ovdje već kreće gužva, tako da vam je jasno da je gore čep, sigurno. Mnogo sam se navikao na ovaj motor sada i pričao sam juče, vjerojatno, ne znam kada ću pustiti ovaj video, pričao sam u petkom videu baš da nema šanse da bi se vratio nešto teže.
jer ovo je ono druga dimenzija vožnje zaista. Da se podsjetimo gaminga kao takvog, ne igram ništa bukvalno. Hteo sam da igram ovaj Resurrected, to jest Diablo Remastered, ali od toga verovatno ništa sam vidio cenu stavili, tipa 60 evra, što je malo absurd. Prošli smo. Što je malo absurd. Neću da im dam, bukvalno volim Diablo 2 više nego leba, ali da im dam 60 evra za to, ono, čekat ću da dao bi za novi Diablo, za četvorku bi dao, za ovaj bezobrazluk, ono, fuj, jebeni Blizzard, ono. Ne znam kako se kako su se od kompanije koje sam, brate, zaista najviše voleo, u gaming industriji, jer Blizzard je, brate, izbacivao takve naslove, jebate, svaka igra mi je bila dobra, ono, dobro. Sem ovoj Karstvan, da, sa kartama. To jedino nisam ušao u životu, ali je opet to bilo neko dobro i popularno. I kako sad, vete, ova traka koja treba da bude brza je sporije do ove desno, objasni, mislim na tom. Zato što imamo tamo vjerojatno nekog idiota napred, razumiješ, koji vozi kao debilo. I ovaj lik ispred mene što drži distancu, razumiješ, od 7 km. Dobro, što sam pričao, da, Blizzard. Razne stvari smo pokrili jebati. Dobro, sad će mi gužva ovdje. Da li na autoputu pakao petak je već. O, jeste, čime vidite da odem okučenjem. Zezanje. Jebem ti gužvu. Vozi, vozi. Druže, beži malo levo, dobro to. Hvala, brate. Ovdje moram baš češće da sviram, mi se auspuk ne čuje, onda jedno čekam da dobijem dekat, ono, da me čuje u borči, pazi. Ne znam da vidite preko puta što se dešava. Pa kao. Dobar čovjek. Gdje će ovaj lik, brate? Sve se ovi...
O, jeste sudar već. Motor već. Ali dobro je, vidim da je lik, da je čitav motor, samo zakačili na sankali. Na policiji gore. Ne znam da juri, o, daj da bude ovo izobrazni. U, jebe mi ti šljunak i rupe. Da, ovo je krenulo da bude onako sezonski moment za Beograd, da se kopaju svuda ove zajebancije, razumeš, za rupe. Se kopaju, šta sam te pričam, da, kopaju se rupe za vodovod i za sve ostalo i samo tako nasu šljunak, postoji kamenje i na tome ostane. I to je postalo totalno kao legitimno, znaš. I to se ne sređa dosta dugo, nego vjerojatno toko noću dolaze mali neki ljudi, razumeš, sa malim ovim bagečićima za pesak. Njih dosta, baš dosta njih, razumeš, znači ne dolazi jedan, nego njih tipa 70, razumeš, i svi imaju male bagečiće za pesak i nose onako, imaju neki mali, oni imaju još 70 njih koji nose male kamiončiće i onda zajedno zapušavaju te rupe. Vjerojatno imaju neko udruženje koje se zove ono Pešđije Beograd ili zapušači, šta god. Vidi ga ovaj, prešao igru god. A dobro, šta će, nema ni onda da parkirati. U takvim nekim situacijama kad vidite da neko parkira poput ovog lika, mora razmišljati, vete, da li ima alternativu, da li ima drugu mogućnost, vete. On jebi ga, mora da ispostavi to nešto tu. Sorry, možda ne mora ništa, možda da samo parkirao paketov, znači ga boli kurac. Da ne zalazi. Postoji oba scenarija. Mi ćemo ići da je ovaj manje bolan. Joj! Jebote kakav motor, brad! Ono što moram da saznam, ovaj, pošto bi sljedeće godine trebao da uzijem, naravno, nov motor, to mora da se uzme. Moram da saznam da li 890-ica je ovakva, razumiješ, da li je to ovako. Jer tipa ima 900 kubika, ima više konja, a me zanima da li je ovako. Da li je to. Ajde, ćale. Da li je to ili nije? Moj dao mi god iz desna, pošto se to radi pošto. Da li je ludilo pod nogama, ako bi rekli.